kako si ti dočekala Novu godinu? Evo, dočekala sam u krugu prijatelja, Gianni, Allegro, šta da ti kažem, nema bolje. Gde je Bora? A, Bora radi. On radi. Da, u Bosni je radi, nastupa, tako da, eto, čestitao mi Novu godinu u ponoć, tako da, to je to. Pa, zato što ne idem sa njim na nastupe, znaš, ovaj, a i nismo zajedno. Već... Ali ja rekao da niste zajedno, ali ste postali jako dobri prijatelji, da se ne razvojate, čak da mogu bolje funkcionišete nego... Tako je, sad trudimo se da, znate kako, mi smo se upoznali u realityu, to je malo onako teže, nemaš taj pristup, ono veza, pa početak, pa se ne vidite, pa iščekivanja neka, mi smo tu 24 sata bili i malo nam prije ova distanca, ne živimo više zajedno, odvojili smo se i radimo na tome da imamo neki normalan odnos koliko god je to moguće, pa ako je sudbina da se spojimo, opet spojit ćemo se. Pa ja ne znam šta da kažem, uvijek postoji šansa. Naravno, ja sad neko ko se povukao i ko očekuje da se suprotna strana. A sad puno pitaš. Sve mi je jasno na osnovu tvojeg odgovora. Eto. Odgovor je da. Odgovorila sam ti, da. Čekaj, a ko onda tu koči, ti ili on? Pa on je sad napravio jednu kardinalnu grešku preko koje ja onako trudim se da razumem s obzirom da je 4 godine u zatvorenom prostoru i da mu fali ta sloboda i izlazi i to. Ali onda sam rekao, onda isvoli, izlazi i živi se, eto ti tvoje prijateljice, drugarice, pa kad budeš bio spreman i kad budeš želeo ozbiljno nešto, on sad hoće, sad on želi da se ja vratim i ostalo, sad se ja tu malo povuka i hoću da dam sebi oduška. Meni se čini da si ti spremna da ga čekaš za brak. Da ti je to i da ti sad čekaš da se Bora uozbilji i da se udaš sa njega. Kako više ne čekam nikog, znaš, sad sam odlučila da cenim, volim, poštujem sebe, pa samim tim kad ja budem došla na taj stadijum, što mi je između ostalog jedna od novogodišnjih želja, znači da zavolim sebe, da poštujem sebe, da cenim sebe i onda će mi druge ceniti i poštovati. A sad, ja sad čekam, ne čekam više nikog. Iskreno, 2 godine, mislim da je bilo... Drugi komentariš da si nakon izlaska iz zadruge promenila izgled. Što si radila na sebi, jel možeš da kažeš? Evo, da li vidite, vidio sam toliko promenila izgled. Naravno da nisam, uradila sam samo tu neku korekciju nosa koja je trebala ovako isto da izgleda i prošle godine, ali eto, neki... Pa nije tako izgledalo, ja mislim da niti sam preterala, niti je to tolika transformacija kao što ljudi pričaju. Naravno, Instagram i ostalo, svi koristimo te filtere, efekte, pa možda to deluje tako drugačije, ali ništa, smatram da nisam ni u čemu preterala. Ne krijem ništa više radila? Ne krijem da sam to radila, to sam uradila i to je to. E, znaš da nikad nisam to kao, jao, crven veš, ovo ono, sada jesam, evo, ceo svet zna, opukao sam crveni veš.